Dobar dan, dragi slušalci. Dobrodošli u emisiju NGO NLO na Flux Radio danas. Moje ime je Ivan Dedić i danas ćemo razgovarati o NGO-ovima u Srbiji. Malo ćemo da upoznamo neke vanzemaljce, tako ih zovemo ovde u studiju, zato što ipak NGO je jedna poprilično nepoznata stvar u Srbiji. Danas za vas imamo goste iz NGO-ova Multikultivator. Zatim imamo Relju Bobića kao gosta iz NGO-a. Takođe sa nama je jedan slobodni muzičar Rogi, koji će razgovarati o svojoj saradnji sa NGO-ovima, kao i generalnom mišljenju o NGO-ovima u Srbiji. Postavljat ćemo zanimljiva pitanja, čućemo jednu zanimljivu reportažu na početku ove emisije. I prosto ćemo razgovarati sa gostima vezano za sve te teme. Poslušajte našu reportažu. Organizacije iz vaše zure. Organizacije koje nisu osnovane od strane države, gde država nema nikakvu, da kažemo, organizacione ideje, nego se osnivaju sa nekim ciljem određenim, zavisno šta žele da u kojoj oblasti. Država ih ne finansira, nego neki spoljni faktori. Da li vi sebe smatrate aktivnom publikom nevladinih organizacija? Pa ne, smatram se. Ne. A da li znate neke konkretne nevladine organizacije koje se bave poljem kulture, recimo filmom, muzikom? Tako, recimo, pozorište. Da, mislim da ih ima malo i da je to velika šteta, da se više one osnivaju nekim drugim oblastima koje možda nisu toliko bitne kao što je kultura. Prvo pitanje je da li znate šta su nevladine organizacije? Mislim da znam, da. Pa šta su u vašoj vizuri nevladine organizacije? Pa to su organizacije koje samostalno deluju, finansirane su neke od ovih, sve su naravno finansirane, pretpostavljam, mada se kod nas od toga pravi neka politika, ali moraju da budu finansirane iz prostog razloga da bi mogle da rade. Mislim da kod nas nisu uspele da se plasiraju hvajući politici vlade i vlasti, jer su pod stalnim pritiskom partije na vlasti ili vlasti uopšte, i imaju neku negativnu konotaciju, imaju prosto jedan minus ispred sebe, kakva god da je ideja, znači ona je prosto po defaultu nekako ima neki negativan karakter kod običnog sveta. Da li vi sebe smatrate korisnikom nekih nevladinih organizacija? Da, sigurno, sigurno. Nas najviše zanimaju nevladine organizacije u sektoru kulture. Da li znate za neke konkretne nevladine organizacije koje se bave recimo filmom, muzikom, plesom, pozorištem? Dosta pratim, idem recimo vrlo često ovde u Parobrod, gde se često održavaju upravo, ne znam nazive tih baš nevladinih organizacija, konkretne nazive, ali to je neki moj otprilike ran što se tiče tih stvari u kome se ja krećem. Naše pitanje je da li znate šta su nevladine organizacije? Ako ne bi znao. E pa šta su u vašoj vizuri nevladine organizacije? Paraziti. Veliki paraziti. Zanimljivo. A koja vam je prva asocijacija kada kažemo o nevladine organizacije? Neka reč, šta vas asocira na to? Stano, ne znam, neki protest, sad mi to nešto pade na... Protest? Protest. Da. Da li je NGO društveni NLO? Kao što čujete, mnogi ljudi ne znaju šta su NGO-ovi, pokušavaju onako da se snađu malo u razgovoru, ali definitivno NGO je jedan veliki NLO za naše društvo. Prvi gost sa nama, Relja Bobić. Dobar dan. Dobar dan, ćao. Ćao, Relja. Ajde da čujemo prvo nešto o tvom NGO-u. Šta imaš da nam kažeš, čime se vi bavite? Ok, pa prvo da dovršim kao to neko predstavljanje. Ja aktivan sam već duže vreme, kako da kažem, na kulturnoj sceni u najširem smislu, tako da prvenstveno meni su na prvom mestu pre svega oblasti kojima se bavim i organizacije, konkretno trenutno Nova Iskra koja se bavi dizajnom i nekim savremenim formama udruživanja kreativaca, a pre toga, mada i dalje sam aktivan i u polju muzike kroz udruženje ili NGO Dispatch. I možda na samom početku bih rekao da meni sam NGO, odnosno NVO, odnosno taj neki civilni sektor je jednostavno samo jedna pravno-administrativna forma kroz koju se na tom pravno-administrativnom nivou realizuju
aktivnosti, u ovom slučaju organizacija ovaj, u kojima sam radio, u kojima radim. I s druge strane, hoću da kažem, ne gledam to kao neki, kako da kažem, žanr per se, kao neko polje delovanja. Postoje ljudi koji su, kako bih rekao, NVO profesionalci, to su sad ljudi koji uglavnom se bave civilnim društvom ili se bave nekim određenim aspektima tog delovanja, da bi pitanju projektni management ili fundraising ili lobiranje ili šta god. Iz mog ugla ja se bavim muzikom i bavim se dizajnom i edukacijom, a NVO je samo jedan od načina na koji sam u prilici sa saradnicima da realizujem te različite projekte. E sad konkretno, nije ni jedini, ni jedina forma kroz koju to radimo. Da. A sad konkretno što se muzike tiče, tvoj NVO ili NGO, ovaj, kako tačno utiče na našu muzičku scenu, kako se manifestuje, koja je ciljna grupa, šta se dešava onako malo preciznije? Trenutno verovatno ne utiče toliko mnogo, pošto to udruženje postoji već malo više od 15 godina i rekao bih da je neku svoju najveću aktivnost imalo tokom tih svojih 10 godina prvih postojanja. Tada smo radili različite stvari, imali smo jednu radio emisiju na tadašnjem radiju B92 koja je išla jednom nedeljno i to celih 10 godina, da smo promovisali neke granične, da kažem, muzičke pravce, nova izdanja, radili intervjue sa stranim domaćim izvođačima, imali goste i tako. To je emisija koja je trajala oko 2 sata svake nedelje, tako da zaista veliki nekako resurs je to bio u to vreme. Naravno se to dešava u nekoj zaista drugom trenutku, kad je i radio bio drugačiji, kad si mogu na ovom zemaljskom radiju da uhvatiš takve stvari. Sad bih rekao da su stvari slične stvari, da, jedino prisutne na Radiju Beogradu 2 i 3, mislim, bilo kakav sadržaj neki ozbiljniji tog tipa. Dakle, to je bilo jedno. Drugo je bilo organizacija događaja, žurki, koncerata, radionica, i to radimo i dalje, ali mnogo manje nego pre. I centralna aktivnost je bio festival istoimeni koji se zvao Dispatch, koji je održavao se od 2002. do 2010. godine. I tu smo se baš trudili da neko ponudimo publici ovde neki relevantan program gostovanja inostranih i saradnji inostranih i domaćih muzičara i neki pregled nekih umetničkih radova koji imaju veze sa savremenom muzikom, tako da eto, na to smo bili najviše fokusirani. Dakle, u vašem slučaju, vaš NGO konkretno je otvarao neka nova vrata, neka vrata kojima ljudi nisu imali pristup na drugim mestima. Da. A sad, u nekom generalnom smislu, nevladine organizacije, šta mislite, koliko doprinose našem društvu, koliko mogu da pomognu razvoju kulturnom prvenstveno, i eto, pitajući vas, pošto imate iskustva u tome, muzički, koliko oni mogu da doprinesu u Srbiji danas? Pa mislim da doprinose u velikoj meri. Naravno, ima i nekih problematičnih aspekata koje možemo možda malo kasnije se dodirnemo, ali ovde imamo generalno krizu institucija nekako u svakom smislu, pa imamo i krizu institucija, naravno, kulture, možda još veću nego u nekim drugim segmentima, tako da već, ja mislim, više od 10 godina, možda i duže, taj neki nevladin sektor amortizuje sve te manjkavosti, neaktivnost, inertnost muzeja, pozorišta, možemo sad da pričamo, i naravno ne treba generalizovati, uvek imaju toj nekoj institucionalnoj kulturi nekih izuzetaka. Razume se, da. Da, ljudi koji rade kvalitetne, savremene produkcije, mislim, pre svega bih pričao kvalitetno, pošto ima mesta, što se mene tiče, i za kulturno nasljeđe, i za klasiku, i za, naravno, jasne, neke nove tendencije. Tako da, iako pogledate neke statistike, istraživanje koje je radila i Nezavisna kulturna scena, koja je uglavnom u tom NVO civilnom sektoru, funkcioniše na toj bazi, jako veliki broj programa, čisto statistički gledano, koji se u čitavoj Srbiji održe u jednoj godini,
u stvari to na svojim leđima nose upravo te organizacije, kojih ima takođe zaista puno. Mislim da su one isto još važnije u tim nekim lokalnim zajednicama, ako se izmestimo iz posmatranja Beograda kao neke prestonice i recimo sa najrazvijenijom nekom kulturnom scenom i drugom institucija i najviše para, znači budžet je u principu budžet Beograda u čitavoj zemlji. Mislim da te značiti organizacije mnogo višestruko veći u malim sredinama gde, ne znam, možda postoji jedan centar kulture koji isto vrlo moguće da, vrlo, da ima onako da. Problematičnu operativnost. Tako da to vidim stvarno kao jako značajnu stvar. Sad neki možda druga strana koju više upoznate kad se bavite time neki duži vremenski period je da i tu naravno postoje i sad cela skala od ljudi koji su vrlo motivisani i rade kvalitetne projekte do drugih pojedinaca koji negde koriste tu priliku da dođu do određenih sredstava, da možda rutinski odrađuju neke projekte ili ih čak, da kažem, loše realizuju, ali to je kao na bilo kom tržištu, imate visok, srednji, šta god i nizak kvalitet proizvoda, da to tako banalizujem, a rekao bih da definitivno postoji, iako te ta dva pojma deluju nespojiva, kao NVO i tržište, postoji i NVO tržište, kako bih rekao, znači sve organizacije koje su akteri tog ekosistema, fondacije koje negde donose novac kojim se realizuju projekti i tako dalje. Kad smo kod novca, spomenuo si novac, interesuje me način finansiranja prvenstveno vaše nevladine organizacije, a kasnije i generalno, da li je način finansiranja nevladinih organizacija generalno dobar? Da li bi trebalo da bude bolji? I da li postoji nešto novo što mi ne znamo vezano za finansiranje nevladinih organizacija sa čim ti može da nas upozna? Pa nije dobar u svakom slučaju. Mislim, on je baziran na konkursima koje raspisuju različite državne ili nedržavna tela. Ono što je tu problem je što nekako ti konkursi možda ne prate uvek neku realnu situaciju na terenu i u našoj stvarnosti, pa su onda organizacije jako često primorane da se prilagođavaju različitim konkursima, ne bi li došle do preko potrebnih sredstava za svoje projekte, jer tu je odmah i drugi problem, a novce nedovoljno. Konkretno ako pričamo o nekom državnom nivou, većina nas je verovatno svesna, državni budžet za kulturu 0,62% i sad neki planovi koji su do 2020. koji isto ne, čak i da se ostvare, a verovatno neće, neće nam doneti ne znam kako poboljšanje, ne do 2020. nego mislim ova strategija kao kulturnog razvitka za narednih 10 godina. A s druge strane, nedovoljno se radi na tome da nekako privreda, korporativni sektor dođe do neke motivacije da se više uključi u takvo delovanje, da šire, ne znam, svoje CSR programe, korporativne odgovornosti i tako dalje, jer po mom mišljenju ključ je u nekoj kombinaciji svih tih izvora sredstava i možda čak i razvoju nekih sopstvenih, kako da kažem, usluga, iako kod nas NVO sektor uglavnom ne razmišlja na taj način i ima taj neki otklon prema tom tržišnom načinu funkcionisanja, što je po mom mišljenju malo i greška. Slažem se naravno da ne treba dozvoliti državi i velikim institucijama da, kako da kažem, da uzmaknu i da si onda negde ostavljen tržištu, ali isto tako moraš da se kreativno nalaziš. Ali to je definitivno jedna od stvari koje mogu da urade NVO-vi sami, da bi dobili novo finansiranje, a to je da se lično angažuju pri tom finansiranju radije nego da se oslanjaju konkretno na neke konkurse i na neke vladine financije. Da, dakle, po mom mišljenju ključ je u nekoj slagalici svih tih aktivnosti, ali tu je negde bitna neko strateško određenje te organizacije, da zna šta želi da postigne, šta da realizuje, koji je put ka tome, koliko to košta, koliko ima vremena, i da onda jednostavno se ide dosta metodološki kroz to. Nažalost, ima i organizacija koje nekako
nekad i stihijski to rade, pa razvijaju projekte samo zato što postoje neki konkursi kao prilike da se dođe do budžeta koji su i ovako nedovoljni, tako da još jedna velika tema u okviru svega toga je ta neka prekarnost tog NVO rada, odnosno to da su obično honorari i kompenzacija za rad samih ljudi koji realizuju projekte, uvek negde na poslednjem mestu. Da. Što znači isto, da neki NGO... Da, dolazi do jako puno samo izrabljivanja, ali dobro, to je nešto što je definitivno prisutno ovde, već dosta dugo. Jasno. Relja, hvala ti puno, mi ćemo se čuti još malo kasnije tokom emisije. Sada ćemo čuti dve pesme prilikom naših reklama i ništa, sledeći gost nam je gost iz Multikultivatora. Da li je NGO društveni NLO? Thank you.
Gde je kultura u mediju? Emisija Reflektor. Mediji u pravom svetu. Ponedeljak, sreda i petak u 13 časova na Flux Radio. Šta sve nastaje spajanjem novih tehnologija i umetnosti? Saznajte u emisiji Divni novi svet, samo na Flux Radio.
Da li je NGO društveni NLO? Flux Radio, emisija NGO NLO. Sa nama sada gost iz Multikultivatora, Vladimir Đorđević, osnivač i programski direktor. Dobar dan, Vladimir. Dobar dan. E pa, Vladimir, danas smo počeli teme o NGO-ovima. Konkretno se fokusiramo na NGO-ove koji imaju veze sa muzikom, pa možete li nam reći malo o vašem NGO-u i kako je on vezan za muziku? Multikultivator je osnovan pre nekih skoro 14 godina, stvari punih 14 godina, i rodio se zapravo iz jedne radijske emisije. I ideja je bila da muziku koju smo predstavljali, to je koju sam predstavljao kao autor na radiju, nekako predstavljam i kroz neki koncertni život. I praktično u samom početku kroz programe Doma omladine Beograda, a onda kasnije i kao organizacija Multikultivator, dok okupilo sve nas nekoliko drugara koji smo imali, da kažem, delili smo neki zajednički muzički ukus, radili zajedno i razmišljali o tome kako bi bilo dobro da to podelimo sa nekim većim brojem ljudi kao live, a ne samo kao muziku koju smo puštali na radio. Dakle, vaši projekti su se bazirali između ostalog i na omogućavanju muzičarima da imaju neke svoje live performanse koji ranije to ne bi mogli, ili kako je to funkcionalno? Pa, suština je bila da pričamo o 2001. godini i pričamo o periodu, dakle, kada je Srbija bila zatvorena, kada je internet bio još uvek, čini mi se, na dial-upu i kada muzika nije bila, ne samo muzika, nego uopšte sadržaj nije bio ni blizu tako dostupan kao sada, kada je saradnja sa izdavačkim kućama značila veliku prednost u odnosu na sve druge. I kada su, da kažem, diskovi stizali poštom, a ne fajlovi mailom. Tako da u tom nekom smislu bilo nam je jako bitno da prosto predstavimo to nešto što se u svetu događa ovde. I naš fokus je uvek bio na to da u pre svega Beograd, ali i Srbiju uopšte, donesemo nešto, jedan deo tog sve zanimljivog sveta muzičkog koji smo pratili i istraživali. Dakle, vi ste počeli da radite u jednom periodu kada je širenje informacije, širenje muzike bilo dosta teže. Sada, mnogo teže nego sad. Apsolutno, pa sada kada se to promenilo, kako se Multikultivator promenio, kako se adaptirao i šta je ono što ste vi promenili da bi bili aktuelni? Pa, stvari koje su se promenile, promenile su se ne toliko prateći tehnološke trendove i promene, nego više neke potrebe i samim tim. Dakle, mi smo imali neku ideju tada šta želimo, radili smo koncerte i festivale i naše aktivnosti su bile apsolutno usmerene na to, a uz taj muzički program, kad god je to bilo moguće, sa muzičarima smo dogovarali da rade neki master klasovi ili radionice, ne bili nešto od svog bogatog i važnog iskustva preneli mladim muzičarima ovde, nekim klincima koji su tek u srednjoj muzičkoj školi ili nešto tome slično. I onda smo u jednom momentu kroz projekat sa festivalom Umbria Jazz i kroz saradnju, višegodišnju saradnju sa njima, ostvarili komunikaciju i kontakt sa Berklee Collegeom, pa smo organizovali klinike sa audicijama i dodelom stipendija za college. I zapravo to je bila neka prekretnica, jer smo u tom trenutku shvatili odgovornost posla koji radimo i da ne možemo tek tako da tresnemo jednog takvog partnera u Srbiju i da kao nema veze, već da moramo da vidimo šta su dobre i loše strane svega toga. I nakon toga smo se zapravo preorijentisali sa koncertne i festivalske produkcije na edukaciju, na neformalnu edukaciju u oblasti muzike, i praktično u poslednjih 8 godina to je neka suština našeg angažmana. Recite nam, u periodu kad ste se bavili drugačijim angažovanjem za live muzičke dešavanja, rekli ste, sarađivali ste sa Umbria Jazzom, sa Berkleyem, sa kim trenutno sarađujete, kako uopšte nalazite organizacije ili pojedince sa kojima možete da sarađujete danas? Pa, s obzirom da je naš fokus u ovom trenutku okrenut ka edukaciji i s druge strane polako stvaramo prostor za ponovnu koncertnu aktivnost na jedan drugi način, nama je ideja da zapravo kroz sve ove programe koje radimo edukativnog karaktera, oni su neki način svojevrsni filteri
ne samo talentovanih muzičara, njih ima zaista puno, onih vrednih nema tako mnogo i bojim se da klinci imaju veliki problem da skontaju da je jako bitno puno raditi i da ono kao što kaže danas excellence is a must, dakle biti izuzetan u nečemu nije dovoljno, to je zapravo ulaznica za utakmicu, a onda se tek igra prava utakmica. I kako biramo partnere, pa biramo ih, vrlo smo izbirljivi, moram da priznam, što s jedne strane, pogotovo za jednu malu organizaciju koja nema ni redovan budžet, koja, kako bih rekao, radi od projekta do projekta, vrlo smo izbirljivi i trudimo se da, da prosto nalazimo adekvatne partnere, odnosno partnere koji će biti u službi onoga što je neka naša vizija i misija organizacije, da kroz ove projekte unapredimo situaciju, odnosno neko profesionalno okruženje u Srbiji, da, i možda regionu u oblasti muzike i muzičke industrije. Onog momenta kada smo uspostavili saradnju sa Berklee College-om, izbor partnera za nas je postao, kako bih rekao, poslastica, a ne izazov, jer smo zapravo sada deo porodice od 50-ak institucija, uglavnom visoko obrazovanih institucija iz različitih krajeva sveta, koje funkcionišu jako dobro i razmenjuju, da kažem, puno toga među sobom. Ja sam sad u oktobru bio u Valenciji na Berklee Global Partners Summitu za ovu godinu, gde sam učvrstio neke kontakte od ranije, stekao mnogo novih interesantnih kontakata u nekim novim krajevima sveta. Eto, po prvi put se otvara mogućnost da nađemo partnere u edukaciji u Africi. Fantastično. Recite nam još samo vrlo kratko, šta je sledeće za Multikultivator, šta se dešava na vašem planu? Pa, na našem planu se najbitnija stvar jeste neka ekspanzija na region sa programima koje realizujemo u okviru Multiverziteta. Multiverzitet je platforma za neformalno muzičko obrazovanje koje smo lansirali 2015. godine i jedan ozbiljan angažman na lansiranju aktivnosti Multiverziteta u Kinu. Dakle, odnosno jedna saradnja sa Kinom, sa Indijom i naravno intenzivnija saradnja u regionu. Jasno. Vladimire, hvala puno. Sada ćemo napraviti jednu vrlo kratku pauzu. Sledeći gost je Rogi i čućemo jednu njegovu pesmu. Da li je NGO društveni NLO? Radi bo sa mnom ja.
Da li je NGO društveni NLO? Evo nas sa Rogijem u NGO NLO emisiji na Flux Radio. Zdravo, Rogi. Ćao. Pre svega hoću da čujem, pošto sam ovako drugari, tebi neću persirati. Pre svega hoću da čujem generalno tvoje utiske u saradnji sa NGO-ovima, sa kojima, sve sa čim si ti radio, a onda i neki generalni utisak. Ali prvo, reci mi nešto o nevladinim organizacijama sa kojima si ti imao kontakt. Pa, ja sam imao kontakt sa organizacijama koje su, da kažem, čija je svrha bila meni donekle bliska, kojim sam ja hteo da pomognem, da sarađujem u tom nekom muzičkom smislu, da budem podrška. Prvo što je možda najbitnije jeste Odyssey Project, odnosno Roots Festival, što je bio, oni rade na pomoći imigrantima, pa su organizovali jedan od festivala ovde u Beogradu na Dorćol placu i nekoliko po Evropi. I bio sam pozvan da tu učestvujem u muzičkom programu, to je bilo pre godinu dana otprilike. A pored toga sam radio, odnosno da kažem sarađivao i kao da kažem volonter, ali i kao muzičar na onom BGVG festivalu 2015. i 2016. godine. Dakle, tu sam jedne godine nastupao, mislim u obe godine sam radio na koordinaciji muzičkog programa tu da malo pomognem, jer nisu imali nekog, da kažem, iskustva, a dobro, nije sad nešto ni trebalo neka kažem, genijalna organizacija. Ali bio sam si hteo, tu da pomogneš. Da, hteo sam da im pomognem jer su me pozvali. Jasno. A pored toga sam, ajde kažemo, ne vladina organizacija, ali sam radio na dva mala muzička festivala. Organizovao sam festival koji se zove Silence Fest, Belgrade. I tu je glavna bila premisa, odnosno glavni akcenat je bio na tihoj muzici, odnosno muzici tihog karaktera, takvoj muzici koja, ajde kažemo, bilo bi dobro da se očekuje od publike da na takvim koncertima ćuti, da bude pažnja usmerena na koncert, a da se malo podigne svest kod beogradske publike, jer ja mislim stvarno da je beogradska publika jedna od najgorih u regionu, iskreno. Pa dobro, tako je. Svako ima neki svoj utisak, ja se u ovom slučaju slažem s tobom. Ali dobro, tako u suštini počinju NGO-ovi, počinju od nekih malih projekata, počinju od malih stvari. Ti si napravio jedan festival koji je potpuno bio u tvojoj organizaciji, koji je imao poprilično dobru posjećenost i dobar uspeh, tako da to je samo prva stepenica. Da. Ono što mene interesuje sada je, šta ti misliš generalno, koliko NGO ima uticaj u Srbiji, i nezavisno od toga koliko NGO treba da ima uticaj u Srbiji? Pa ja mislim da više treba da se priča o tome koliko NGO treba da ima uticaj, jer država kao država, Relje je pričao o tome, o udelu budžeta za kulturu, koliko se izdvaja i jednostavno ne postoji nikakva kulturna politika. I u kulturnom smislu mislim da NGO-ovi dosta trebalo bi da doprinese i nešto, da kažem, oni uglavnom nešto stvaraju i rade i postiču publiku i donese nove ideje. E sad, moje mišljenje je da jednostavno, da, onaj zaključak koji se izveo iz one ankete jeste da stvarno ljudi nemaju uopšte predstavu o tome šta su NGO-ovi i šta sve rade i koji su to sve aspekti koji se pokrivaju, ali ne mogu baš neći ni za sebe da sam upoznan sa svim ili svakakvim organizacijama. Svakako mislim da treba da se radi na podizanju svesti, na nekom marketingu i jednostavno prodiranju tržište. Dobro, ti si nam reprezentativan primer, ti si neko ko muzički učestvuje na našoj sceni. I upravo je to stvar, o tome što ljudi ne znaju šta su NGO-ovi, pa ni na sceni, a čak ni oni koji trebaju da budu ciljna grupa ili ti publika. Tako da, ceo ovaj proces kroz koji ti prolaziš, upoznavanje sa festivalom koji sam organizuješ, upoznavanje sa NGO-ovima sa kojima sarađuješ, je
jedna velika želja da se nauči više o NGO-ovima. Sad, mi ovom emisijom u stvari pokušavamo da dignemo svest o NGO-ovima i da ljudi počnu da sarađuju sa NGO-om kao što je Multikultivator, ovaj, i da krenu da se edukuju više u muzičkom smislu danas konkretno. Ovaj, ono što meni interesuje još od tebe je da mi kažeš NGO-ovi sa kojima si do sada sarađivao, kakav si utisak imao u saradnji sa njima, da li je saradnja dobra, da li je bolja od nekih javnih saradnji koje si do sada imao i da li su bili sveukupno korisni? Pa ja mislim da nevladine organizacije i mislim bilo kakve, kažem, možemo da ih se nazovemo tim imenom, nevladine organizacije uvijek kreću sa nekom idejom i entuzijazmom, tako da ti ljudi sa kojima sam ja sarađivao su uvek bili voljni za bilo to improvizacije ili saradnje ili neki kompromis ili kako god, mnogo su više fleksibilni i ovaj, to je mislim moje iskustvo bilo, znači taj Roots Festival je bilo tako, znači to je bilo organizovano za migrante, iako je to bio kulturni sadržaj koji možda njima nije ono blizak, nekako dolazilo se do nekih ono, lepih rješenja, lepih druženja. S druge strane, ovaj BGVG festival je njima s druge strane, ono kažem sad, ne bih da iznosim nikakve stavove kako publika reaguje na njih, ali ko ću da kažem, oni su bili otvoreni za razne stvari, u smislu i za razne muzičke izvođače i za razne izlagači, tako da njima recimo je svaka pomoć bila dobrodošla, tako da ovaj ono i muzičari koji su nastupali tamo, pa i ja, oni su želeli da pomognu, videli su kako to sve izgleda, a oni s druge strane kao organizacija njima to i te kako prijelo, tako da je svako generalno dobro iskustvo i za njih i za nas. Aha. Reci mi, Rogi, šta je za tebe sledeće što se tiče bilo kakve saradnje sa NGO-ovima ili možda razvoja tvog festivala Silence Fest, da li imaš neki plan i kako bi to moglo da izgleda? Pa što se tiče Silence Festa, on je bio održan dva puta, 2013. u decembru i 2014. u junu. To je trebalo da bude, mislim, bar je bilo zamisleno da bude jednom godišnje u istoj sezoni, ali sticam okolnosti nisam uspio da to sprovedem i da se održi neki kontinuitet, ali je projektovan novi festival koji bi trebalo da bude malo bolje organizovan, malo, da kažem, bolje isplaniran. Svakako je to sledeće na agendi, tako da razmišljam u tom pravcu. Aha, pa fantastično. Hvala ti, Rogi, što si došao ovde da pričaš sa nama. Sada ćemo čuti još jednu Rogijevu pesmu i vratit će se u studio i Vladimir, i Relja, i Rogi da im postavim jedno vrlo bitno pitanje. Da li je NGO društveni NLO? Da ne budem zahvalan kad je to upravo.
Da li je NGO društveni NLO? Imamo malo smeha u studiju. Vrlo, vrlo dobri gosti danas za nas. Ove, slušajte emisiju NGO NLO. Jedno pitanje za naša sva tri gosta, za Relju, za Vladimira i za Rogija. Počet ćemo od Relje, zato što je program tako počeo. Relje, reci mi da dobiješ onako milion evra na tacni. Šta bi ti uradio vezano za svoje NGO projekte? Na lepe oči, šta? Apsolutno na lepe oči. Magično. Ti bi na oči mogu da dobiješ. Da, ako bi se potrudio. Da. Ne bi morao ni da se trudio. Neoporezovano. Neoporezovano, neoporezovano kao naravno. Pa, ne znam, pravo da ti kažem, ne bih razmišljao, u stvari pre 10 godina bi verovatno drugačije razmišljao, bi počeo da razmišljam. Aha. Tada bih verovatno razmišljao kako bi neki super projekat voleo da uradim, megalomanski, s nekim umetnicima koji bi mi možda bili nedostižni iz finansijskih razloga. Jasno. Ili nekom kao produkcijom, što ja znam. Danas bi više razmišljao šta je ono što bi bilo dobro za moju organizaciju, kako da kažem, na duže staze. Odnosno, to je baš ono što sam pominjao kad smo na početku emisije pričali oko te cele prekarne pozicije i toga da svi mi koji radimo na ovakvim projektima uvek to radimo onako za nedostojne kompenzacije ili nikakve i tako dalje. Pri tome ne pričam ni o kakvom profitu, nego samo o kompenzaciji za vreme, da, za vreme koje uložiš. Tako da, eto, recimo da bi to bilo, verovatno bih u ovom trenutku da imam milion, pa eto, pola za neki super mega giga projekat kakav nikad nisam uradio i pola za, ne znam, plate za narednih xx godina. Pa ne, za sve ljude koji su uključeni u organizaciju konkretno, pošto je dve organizacije u kojima sam ja najviše aktivan, potpuno su drugačije. Aha. Ova muzička, Dispatch, kojom sam se bavio, sam uglavnom bio samo ja neki stalni, a nisam bio nikad ni zaposlen u toj organizaciji, nego kao neki stalni saradnik. Jasne. Jedini i osnivač, a ovde sad već imamo neki tim od 8 ljudi, neke mesečne troškove u okviru Nove Iskre i tako dalje, i onda jednostavno moraš drugačije da razmišljaš o svemu tome. Ali jasne, ponovio bih opet, sada u ome što radim i u Novoj Iskri, taj NVO je samo jedan deo prihoda ili načina rada. Imamo i razne druge stvari koje radimo, koje su, kako kažem, po znacima navoda na tržištu, tako da se trudimo da preživimo kroz kombinaciju svih tih stvari. Jasno. Hvala ti, Relja. Nema ni čemu. Vladimire, 1000 evra na ruke. Meni, a tebi samo ne, odlazim. Milion evra, izvinjavam se. A to znači nije puno ostalo posle mene. Da, sve si potrošio. Zaboravio sam hipotetičnu sumu koju ti dajemo. Milion evra, Relja. Vladimire, na ruke. Da. Vidi, na ruke, to nikad nije dobro. To onda se teško prati. Pa dobro. Bude. Pa vidi ovako, ovo što je Relja odgovorio je, da kažem, prosto vrlo slično onome što bih ja mogao da kažem. Siguran sam da bi pre 10 godina razmišljao drugačije i da bih mnogo više razmišljao o tom trenutku, da bi manje gledao unapred. Sada bih sigurno mnogo više gledao unapred i pokušao da postavim jednu osnovu za neki, da kažemo, održivi rad te organizacije. Reći ću ti da je Berkeley neprofitna organizacija sa budžetom od oko 4 milijarde dolara na godišnjem nivou. Dakle, kao što smo mi neprofitne organizacije, dakle, nama smisao našeg angažmana nije da ostvarimo profit, mi moramo nešto da zaradimo da bismo finansirali projekte, plate, honorare i tako dalje. Ali prosto različite su organizacije sa različitim ciljevima i profilima. U ovom trenutku milion evra bih apsolutno uložio u jednu, video kao jednu investiciju u razvoj platforme za neformalno muzičko obrazovanje Multiverzitet, koju smo lansirali, koja ima svoj edukativni deo i koja zapravo od naredne godine pokreće jednu preduzetničku aktivnost koja bi trebalo da poveže, da premosti
nešto, evo, to je nešto čime se Nova Iskra jako puno bavi u domenu dizajna, industrijskog dizajna, tih stvari, a to je, dakle, umetnost i preduzetništvo moraju ići zajedno, to nisu neprijateljske grane, nego... Ja, moraju da sarađuju. Tako je, znaš kako je Andy Warhol rekao da je ovaj, vrhunski biznis najveća umetnost. Da, i to je upravo. To je potpuno tačno i to se posebno da danas vidi. Rogi, tebi, pošto tek počinješ jedan svoj NGO projekat, recimo da Silence Fest preraste u jedan veliki, dobar NGO projekat, tebi ćemo za sada dati 1000 evra. I... Tako da šta bi ti sada uradio sa 1000 evra? Pa dobro, znaš kako to je sad, ja sam hteo da, ja sam mislio da ću ja dobiti milion evra, pa sam hteo da budem kao treći čovjek koji odgovara, da već da odgovorim nešto što bi postalo u ovom trenutku kliše, odnosno da se vratim na ono što je Relja odgovorio, a to ne može. Je, ne, dobro, ajde, ovaj, svakako mi se njegov odgovor svideo, zato što je, ono, racionalno je, to da, jeste, znači treba razmišljati i o sadržaju, odnosno koga bi se privukli na taj način da, ovaj, da kažemo neke ljude da nastupaju koji su u ovom trenutku možda finansijski nedostupni, jel tako? Da. Ali da, svakako treba razmišljati o nekom dugoročnom razvoju i nekoj investiciji na taj način. Ono. Treba uspostaviti stroj infrastrukturu, odnosno strukturu ljudi koji bi bili kvalitetni i koji bi bili znali zašto su tu i zato ih treba i nagraditi i zadržati u organizaciji. Ovaj. Da, ali ti ne možeš to sa 1000 eura. Da. Pa ne, znaš kako. Ne uklopati se u budžet. Eventualno ali... možeš da odeš na letovanje. Da, dobro. Kupiš neku gitaru. Držat ćemo se nevladinih projekata. Ovaj, to bi bilo to. Još jedna jako bitna stvar, to je red. Od koga stiže? Od koga? Tih milijana, da, od Boga. Od Boga. Od kog? Što bi rekao moj drug Rogi. Nema Boga osim Boga, što bi rekao. Što bi rekao moj drug Rogi, od kog hoćeš? Da. Kog hoćeš, da, može. Da li je NGO društveni NLO? Hoću da se zahvalim mojim današnjim gostima, Relji, Vladimiru i Rogiju. Hvala vam što ste bili sa nama. Hvala. Saznali smo neke nove stvari vezane za nevladine organizacije. Između ostalog, ja sam najviše izvukao ovim posljednjim pitanjem to da nevladine organizacije imaju veliki problem sa najosnovnijim finansiranjem i mislim da je to jedna velika šteta. Nevladine organizacije služe da ispune veliku rupu u našem društvu i da rade stvari koje naše javne ustanove ne rade, stoga su vrlo bitne za naše društvo i prosto se nadam da će se to u budućnosti promeniti, a da će nezavisno od toga naši gosti nastaviti vrlo mukotrpno da rade svoj posao jer su vrlo bitni za naše društvo. Hvala vam što ste slušali emisiju NGO NLO, moje ime je Ivan Dedić, čujemo se sutra od 3 do 4. Stižu u studio vanzemaljci. Otkri šta je njihov plan na zemlji. Ko su vanzemaljci i šta oni žele od nas? Da li si ti možda vanzemaljci? Dobar dan, dragi slušalci. Dobrodošli u emisiju NGO NLO na Flux Radio danas. Moje ime je Ivan Dedić i danas ćemo razgovarati o NGO-ovima u Srbiji. Malo ćemo da upoznamo neke vanzemaljce, tako ih zovemo ovde u studiju, zato što ipak NGO je jedna poprilično nepoznata stvar u Srbiji. Ove, danas za vas imamo goste iz NGO-ova.